E, ja vam se kunem, polivat ću vas. E, pa dosta sam, više i ja bio fin. E, tako. Znači, pa kogod to, progovori, evo i ti da progovori, sve ću vas polit vodom. Znači, dovde mi je. Maki, tuširao sam se, nemoj. E, taman još jednom nije. Šta? Šta ti, zaviš kameru? Zaviš kameru, evo, daj, bolj. A smiješno ti je? Tebi je smiješno. Ja ti kajem uši, puši, jebe, ti ruša, šta je problem? Čovjek je rekao, da ti kapira. Pa jebe, mati, ruša, šta je problem? Jebem ja tebe, matura, puši, jebe, usta te, jebe. Može puši, zostave na minje. O, mare, p***o. P***a ti, mati, majku, ništa ti jebe, p***o. Mićo mi dobaci, kretenu. Ja ću da ti jebe, p***o. Ti jebe, familiju, seljačku, p***o. Šta mučeš, bre, kravo jebe? Šta mučeš? Mići, reći, mršimo. Jebe, ti sve p***i materina bolesna. To gdje si naviko tu možeš da proći. Bolesnice, evo vidiš gdje sam. Mači, opa, to jedna jeb***. A šta hoći? Ti koji mrziš žene, psiviću jeb***. Mrš bolesnice. Dosta ti ovdje. Mrš bolesnice jebem li ti komplet bolesnu f***a. Mrš jebe tamo i mariću jedan ovdje. Dosta sam ja ovim budalama. Sad ćete da vidite šta je paka od realitija. Mrzi žene, to je jedina istina o Marku Žedoviću. Mrš bre, mrš odronu. Mrzi žene, idi leči se. Idi leči se. Ti treba da se lečiš. Negrate je mnogo zajedno. Ti je bolestan. Mrzi žene, ti si bola bolestan. Znači 158 puta ti kažem. Učuti, ajmo za sto da nastavim. Meni nisi, Mićo mi je rekao, meni ne možete. Ajde, svrši tu kosu glibavu prljevu masnu. A Mićo, rado bi ti neku putera upalio kao što sam ja, ali ne možeš. I puštaj vodu. Ne boj, puštaj. Puštaj vodu kad kenjaš. Eto, Mićo, radim, što mi onda pušiš k***a radi nekih drugih stvari. Ajde, Mićo, kad god se neko ovdje svađa pa mi doći k***a. Mrštavo, izvolim. Lako je na Irmu. Irma je ovdje sama protiv svi. Šta lako, ti jača od Miće, si luda? Irma je ovdje sama protiv svi. Ti jača od Miće. Lako je na Irmu. Tako ti silite k***a. Ti si sama. Ti nisi sama. Ja, pa ja sam ja to nas tri zajedno. Ti nisi sama. A to je bišno sam jača od svi. Ti nisi sama. Puši k***u. Ti nisi sama. Mrziš žene. Leči svoje frustracije. Tako, to je istina. Pa niko ti to nikad nije rekao da ti kažem šta je. Šta je tvoj problem? Da ti kažem šta je tvoj problem. A moj je problem što nemam bol. Ne samo na tebi. Na svima ću da lečim. Na svima vama ću da lečim. A tvoje mrziš žene. Tvoje mene ne možeš. Meni ne možeš. Na svima ću da lečim. Sve svoje frustracije. Ovo vam je Marko Đedović koji je krio sebe prekrivao i folirao. Krivo mi je što si favorit. To si ti. Krivo mi je što si favorit. A što nisi Miću? Nisam ja. A što Miću nisi?